Oštrija kontrola prilikom tehničkih pregleda vozila tema je o kojoj pričamo i u studiju. Gosti emisije Razglednice su policijski inspektor Slaviša Radovanović i Milan Ilić iz Agencije za bezbednost saobraćaja. Pre svega, dobar dan i dobrodošli u emisiju Razglednice. Dobar dan. Dobar dan, hvala. Dakle, evo sada smo čuli, koleginica je govorila o tim nekim promenama koje nas očekuju u novom pravilniku. Pooštriće se kontrole. Šta to zapravo znači i da li je to moglo da se uradi i ranije? Pa sigurno da će se kontrola vozila pooštriti. Kao što znamo, 27. aprila je usvojen novi pravilnik o tehničkim pregledima. Primjena počinje sad 5. jula i sigurno da je najbitnija stvar da se poveća bezbednost na putu, odnosno da se normativi kojima će se kontrolisati tehnički pregledi vozila utemelje i da se podignu na neki viši i jači nivo. Znamo, na početku emisije smo negdje rekli da su upravo neispravna vozila jedan od najčešćih uzroka saobraćajnih nezgoda u Srbiji. Kakva su vaše iskustva, a opet i Agencija za bezbednost saobraćaja ima podatke o tome? Pa svakako da je neispravno vozilo jedan od bitnih faktora za učešće u saobraćajnim nezgodama. Možda ne, na prvi pogled se to toliko ne vidi, ali svakako kada se vide i aktivni i pasivni uslovi u bezbednosti, to je jedan veliki faktor koji utiče na bezbednost saobraćaja. Mi smo imali pravilnik koji iz 1984. godine nije mogao da prati uslove u saobraćaju, nije mogao da prati vozila i svakako je jedan od ciljeva bio da se tehnički uslovi kojima bi se ta vozila sada kontrolisala podigne na jedan veći nivo. To je jedan cilj, a s druge strane, znači već smo govorili, veliki faktor za bezbednosti kako aktivne, tako i pasivne i to je nešto što kreće već od preko sutra. Šta kažu vaši podaci Agencije bezbednosti saobraćaja? Pa mi pratimo i stanje u svetu i stanje kod nas u Srbiji. Što se tiče stanje u svetu još 89. godine, prema nekom istraživanju, 12,7% saobraćajnih nezgoda je bilo zbog uzroka neispravnosti, jednog od uzroka neispravnosti vozila. Kod nas u posljednje dve godine se beleže uticajni faktori nastanka saobraćajnih nezgoda, gde je jedan od tih faktora i neispravnost, tehnička neispravnost motornih vozila. U posljednje dve godine, od kad se prati ta statistika, desilo se 1800 saobraćajnih nezgoda u kojima je upravo ovaj uticajni faktor doprineo nastanku saobraćajne nezgode. I, nažalost, u tim nezgodama je poginulo oko 50 lica godišnje. To nam je negde oko 15% poginulih zbog jednog od uticajnih faktora neispravnost vozila. Osim toga, još neki podaci koji govore da je vozni park između 13 i 14 godina starosti, odnosno putnički automobili, a ukupan vozni park je i prosek viši. Imamo preko pola miliona vozila koji su stariji od 20 godina. A kako to u susednim zemljama, recimo? Pa povezano je sve sa razvijenošću zemlje. U razvijenim zemljama vozni park prosečna starost je manja i mi težimo upravo sa ovim merama, pravilnikom i ovim što očekujemo u narednom periodu da se i prosečna starost vozila i kod nas manja. Negde se spekulisalo i o tome kakva će biti cena. Da li će biti duplo veća ili neće biti duplo veća? Hajde sad da razjasnimo da li će biti duplo veća ili neće i koliko bi zapravo to i moglo negde da utiče na tu ispravnost. Što se tiče cene, cena je predviđena zakonom i imamo informacije da će ona u skorom roku biti usvojena. Sada trenutno nemamo tu minimalnu cenu. Verovatno će biti do kraja meseca vrlo brzo ili vezana za pravilnik i sigurno da bez nje ne možemo. Mi imamo sada definitivno problematiku što se tehnički pregledi rade, da kažem, po tim minimalnim cenama, a svakako to je jedan skup tehničkih operacija koji zahteva određenu cenu tržišnu. Kako ćete se vi kao policija prilagoditi tome, s obzirom na to da sam negde videla podatak da će svi oni koji obavljaju tehnički pregled zapravo imati 3 godine da se prilagode tom novom pravilniku. Dakle, od kada će moći već da se prepisuju visoke novčane kazne za neispravna vozila? Što se tiče pravilnika, pravilnik praktično počinje 5. Međutim, primjena pravilnika je periodična. Najprije ćemo imati da od 5. jula počinju te glavne osnovne stvari, kao što su, na primjer, snimanje vozila, odnosno slikanje vozila, koje će u naredne 3 godine preći u snimanje. Imaćemo minimalno zaštitno vreme
mi kažemo zaštitno, tako da ispod tog vremenskog intervala neće moći da se izvrši tehnički pregled. To je, na primjer, za mopede 15 minuta, 30 minuta za putnička vozila, 45 minuta za teretna. Vrlo bitna stavka sigurno je da će da svi oni sad već 5. jula, svi tehnički pregledi moraju imati direktnu vezu sa Agencijom za bezbednost saobraćaja, sa njihovom bazom koju će morati koristiti i zajedno znači, sa tim podacima, koliko dolazi do određenih neslaganja, vršiti korekcije na tehničkim pregledima. Neke druge stvari što se tiče stručnog kadra, objekata i svega toga, to je nešto što će se u narednom periodu oni prilagođavati i svakako u te narodne 3 godine do 2021. godine kada ćemo imati jasne uslove koje moraju svi da ispunjavaju i kada će da bude, što bi se reklo, prava primjena, puna primjena ovog pravilnika. Sada ste i vi rekli dakle, da će postojati ta baza podataka sa kojim ćete vi biti povezani. Kako će od sada ta baza podataka izgledati? Šta će se tu sve nalaziti? Agencija za bezbednost saobraćaja bazu podataka već neko vreme razrađuje i dopunjava i ona je sada u punom kapacitetu. Dakle, to je baza podataka o tehničkim karakteristikama motornih vozila. Naime, zašto je to važno za građane? Od sada građani kada budu imali bilo kakvo neslaganje u saobraćajnoj dozvoli i stvarnom stanju na vozilu, na tehničkom pregledu koji su obavezni da obezbede do 5. pristup toj bazi koja je za sad i za njih besplatna, imaće mogućnost da provere to na licu mesta i da isprave tu neispravnost. Dakle, bez troška za građane, što je veoma važno. Mi imamo sada, prema našim podacima, 1240 registrovanih pravnih lica za obavljanje tehničkih pregleda. Od toga je skoro 1100 sa današnjim danom registrovano, odnosno obezbedilo pristup. Tu postoje određene tehničke karakteristike, statička IP adresa i tako dalje. Tako da verujemo da će i ostali tehnički pregledi to omogućiti i omogućiti građanima da vrlo brzo rešavaju sve ono što eventualno postoji kao neusaglašenost. Hvala vam puno što ste bili gosti emisije Razglednica. Nadamo se da će ovi tehnički pregledi zapravo doprineti većoj bezbednosti u našem saobraćaju. Hvala vam. Hvala vam.